A još će sutra da ti rade ono što si mi pričala za podmlađivanje kao. Znaš što si rekla kao da se malo podmladiš. Ali sutra će kao da ti uzmu iz dupeta, znači ovu injekciju, znači u dupe, u zadnjicu, izvuku tu mast i u jagodicu. To će sutra da ti radi. Ti nisi normalan. Ne zazam se baka, pored toga za leđa. Ma, ajde, beži, bre, ti si prost. Znači sutra iz zadnjice. Ti me ne vodiš tamo, ti ja kažem, ja ću da ga kupim. Baka, ja ti kažem da će ovo malo da ti zategne lice. Znači, Ma mani me za tezanja lica. masnoću iz zadnjice će ti staviti u obraze. Imam ja i obraze, i zadnjicu, i prednjicu, i sve. Mene to ništa ne treba i nemoj da me jebavaš preko više. Nego me vodi tamo... Znaš kako će ovako će lice ti bude ovako? Pa jebi ga, godine su...